jer se dosta naših organizacija, posebno na ovim prostorima, i dalje ne bavi tim aktivnostima i ne trudim se da napravi jedan holistički pristup brendiranju sebe kao poslodavca. Svi mi znamo velike brendove i velike kompanije danas, ali vrlo često ne znamo kako izgleda raditi u tim kompanijama. I onda ćemo to nedostatak te informacije, kada su društvene mreže ušle u igru, onda dok nadati na taj način što ćemo se tu pronaći dodatne informacije. To je jedan deo, da kažem, odgovora, i drugi deo, samo dosta kraće. Kada je u pitanju selekcija, prvo, ovo je bio dobro za pažnje, jeste jedna trećina se zapravo bavi direktnom selekcijom. Vi ostali ste možda sada dobili neki dodatni uvid u to, ali zapravo svi se bavimo selekcijom, zato što smo svi, mi predstavljamo kompaniju ili brand za koji trenutno radimo, ili ako je to u pitanju naša kompanija, predstavljamo brand naše kompanije.